Neste periodo di asem salaki i dana ćemo joj moja sestra da popravljamo bajs. Ajde popravlj ga. E sad prva sitnica, trebamo da okrećemo bicikl. Dalje šta onda treba? Trebamo da pogledamo na gumu da li je zadovoljna ili zadovoljna. I onda trebamo ovako da okrećemo. Da okrećemo bicikl, da okrećemo. Da vidite kako se to okreće. Ne vidi se baš najbolje, ali ajde okreći. Čekajte, pomerite se malo. Ja ću ovako da vi možete da vidite. Čekaj. Evo ga, vrti se ova pedala. Zato možete da vidite. Vidite, treba da stanem. I onda treba da okrećemo točak. I to je bila popravka o bajsu. Ostavite like, share i subscribe. Ćao!